Milko Đurovski. Milko, vaši utisci. Pa, šta ja znam, utakmica je bila, možda smo prerano dali taj gol, onda smo čekali smo i čuvali smo taj rezultat od 1-0. Kada su oni izjednačili, onda smo morali posle da napadnemo i damo i tako smo dali ova dva. Finiš Partizana bio izvanredan. Pa da, to smo trebali možda i od početka. A eto, mi smo dali kažem taj gol brzo, onda nismo nismo imali možda, imali smo 1-0, znači godina dalje i čekali smo da smirimo igru. Ali kad smo dali 1-1, onda smo morali da napadnemo i damo te gola. Hvala vam lepo i mnogo sreće u daljem takmičenju. Hvala.